Odmah 10 paprika. O, ne! Plaši me čak i jedna. Još niste videli moju porciju? 100 paprika odjednom? Kakav užas! Smirite se, uradit ćemo to. Sad ću vam pokazati kako se to radi. E, to je to. Jau, prerano sam se obradovala. Oh my god! Monika, sad je tvoj red da patiš. Yes. Pa, ako insistirašemo, u redu. Pogotovo što imam odličnu ideju. Napravit ću koktel. I brzo ću ga popiti. Pitam se da li ću uspeti. Uključujem najveću brzinu. Gotovo. Stop! Čekaj, Monika, a zaboravila si nešto? E, tako je bolje. Prijetno. Ja, ovaj kišobran samo smeta. Nije loš tempo, bravo. Sad će biti požar. A, kišobran gori. Pravi vatreni šov, Monika. Cool. Sad, Betty. Zašto si me podsjetila na to, Emma? Hajde, verujem u tebe. Otvori usta, draga. Hajde, otvori. Evo još paprike. I još jedna. Dosta! Ups, izgleda da sam stvarno preterala. Baš neprijatno. Možda želiš još? Hvala, Emma, sita sam. Možeš to sve uzeti sebi. Joj, kiselo. Neću to da gledam. Od samo jednog pogleda na ovu gomilu limuna, titra mi oko. Prestani se smejati, Betty. Hajde, počni. Sve mi je utrnulo. Ne mogu. Vidim da više nisi tako vesela kao pre. Hajde, Monika, sad ti. Devojke, mislim da je tamo ptica. A ne, tamo je. Gde je? Poverovali su. Treba to sve brzo baciti. Šta je to boli? Limete? Jao, kako kisalo. Ne znam kako sam to uradila. Mislim da znamo dakle to. Idem da proverim. Hej, izgubili ste nešto. Vraćam. Nije trebalo. Hvala, Suzy. Ne želim više. Emma, žao mi da ti kažem to, ali sad je tvoj red. Joj, koliko kislog soka. Jedi, jedi, jedi. Evo dodatka. Uradila bih to i bez tvoje pomoći, Betty. Hoću ja da učestvujem. Eto, zbog vas sam se pretvorila u limunovo drvo. Dobro ti stoji. Gledajte. To je žvaka. Wow, sviđa mi se. Hey! Tamo je još nešto. Takva veličina mi se sviđa mnogo više. Super. Osećam da me čeka nešto posebno. Da, nisam pogrešila. Kakva velika žvaka. Prestanite da pričate. Hajde da počnemo. Ukus jabuke. Sviđa mi se. Oho, Monika je se baš zanala.
treba je vratiti u stvarnost. Oh no! Ovde je nešto tvrdo. A, to je neka buba. Pazite. Nisi trebala bacati u mene. Bitno je da je vreme ne stati. Nadam se da će mi žvaka podići raspoloženje. O, da, odmah mi je postalo bolje. Ema, tako sam srećna zbog Betty. To je bilo vrlo ukusno. Sigurna sam da je moja žvaka mnogo bolja. Pogledajte koliko ima! Ukus ananasa, super! Hej, Ema, pući ćeš! Ne brini, dobro sam. Pa, jeste spremni da vidite veliki balon? Onda gledajte pažljivo. Super je ispalo, zar ne? Mogu se čak i igrati s njim kao sa loptom. Jo, ne mogu da stanem. Ne približavaj mi ga. Izvinite, nisam kriva. Kakav lep popit. Šteta što si dobila samo jedan. To je svakako bolje od ničeg. What? Hemi se nije posrećilo. Ja ne mogu da čekam. Hoću da se poigram s njim. Šta je to? Čokolada? Cool. Dakle, mogu pojesti to. Moraš nas častiti, Betty. Kasno je, sve sam pojela. Tanjir je također moj. Nisam očekivala ništa drugo od tebe. Možda će me Monika častiti. Šta još? Jao, izgleda da se to ne može jesti. To su prave igračke. Super! Šta je izmislila? Sad čekajte, sad ćete sve videti. Rubikova kocka od Popitova. To je pravo čudo. Bravo. Ma nemate vi pojma. Opa, izgleda da je to za mene. What? A evo dodatka. Još. Želim još više igračaka. Možda ću i ja nešto dobiti. Da, znala sam da će se dogoditi čudo. Miriše prelepo. Pa to je žele. Ne treba mi ta kocka. Hoću ja slatko. Ej, stanite! To je sve moje. Sklonite ruke. Odlazi. Pa dobro, i onako nam je ostalo nešto. I to ću oduzeti. Impresivna veličina. Kod mene veći. Uzalud se svađate. Evo ideala. Bitna je ne veličina, nego ukus. Sigurna sam da će me taj hamburger oduševiti. Ukusan je. Poješću sve do poslednje mrvice. Jao, za malo da izgubim punjenje. Konačno je moj red. Ovi hamburgeri su tako teški. Jedva ih držim. Pokušat ću da ih nabodem na štap. Skloni to od mene. Imam važnije posla. Izgleda kao ražnjić od hamburgera. Nije loša ideja. Završila sam. Moram se zagrejati.
čeka me težak, ali mnogo ukusan zadatak. To ja zovem dobrim apetitom. Tek sam počela. Jau, tvoj stomak liči na loptu. Tako je mekan. Sviđa mi se. Ne mogu da verujem. Dobila sam najmanju porciju. To nije fair. Da vidimo šta ja imam. Nisam dobra u matematike, ali izbrojala sam i imam 10 želešta pića. To znači da sam i ja dobio 100. Jau, koliko ih imaš? Blago tebi. Volela bih da sam na tvom mestu. Prestani da buriš u moju hranu. Jedi svoju, Suzy. Nema problema. Pokušat ću da rasteknem zadovoljstvo. Kakav miris. Obožavam ga. Ukus jagode je moj omiljeni. Oduševljena sam. Za mene je ovo najbolji početak challenge-a. Kako lepo jedeš, Suzy. Želim još. O ne, ovdje je prazno. Potpuno sam zaboravila da imam samo jedan štapić. Čestitam, Emma. Red je na tebe. Samo trenutak, moram nešto da uradim. Zak, pomeri se, hoću da vidim. Suzy, nemoj da me guraš. Šta je to, Emma? Napravila sam jedan dugačak želeštapić. Pogledajte kako je lepo ispalo. Sad mogu da jedem bez prestanka. To je to, ostalo je još malo. Ko je genija? Emma je genija. Svako ti čast. Konačno je stigao moj red. Pa, odakle da počnem? Priđite bliže. Pokazat ću vam jednu zanimljivu igru. Super. Zaslužio sam ukusnu nagradu. To je baš moćno. Volim takve igre. Hajde da nastavimo. Suzy, sad ti. Super. Dajte mi da razmislim. Izvući ću ovaj štapić od jagode. To nije bilo teško. Bravo za mene. Bravo, Suzy. Čestitam. Sad ja. Odlično. Biram ovaj plavi štapić. To. Imam ga. Uspela sam. Kako ukusno. Hvala, Zak. U redu, sad ponovo ja. Moram da se koncentrišem i da zagrejem prste. Moram biti oprezan. Nisam ni sumnjao da ću uspjeti. To je izazov i Emma i ja ga prihvatamo. Ma nema šanse da me pobedite. To ćemo još vidjeti. Ja sam profesionalac u ovoj igri. Sad ja. Još jedna pobjeda. Kula je već veoma nestabilna. Plašim se. Ali uspeo sam. Nastavimo. Ovo postaje zanimljivo. Igram se sa vatrom. Šta je to bilo? Ko je bacio ribu u našu kulu? Prokletstvo. Moram da nađem ono ko je to uradio. Kako je smeo? Drži se. Zak dolazi. Tako je. Pokažemo ko je ovdje gazda. A mi ćemo da jedemo tvoje slatkiše. Odlična ideja, Suzy. Podržavam. Gotovo, pojeo sam svoju ribu, sada ti. Da nije to možda vaše? Možda je tvoje? Nije, ti imaš svoju ribu. Znači, tvoje je, Andy. Vidim da je tvoj tanjir prazan. Sve jasno, upravo sam. Ma daj, Zak, slučajno sam je bacio. U redu, vraćam ti je. Nije trebalo. Mogao si da je zadržiš. Sve sam rešio. A gde su mi slatkiši? Nismo ništa vidjeli. A to mi je slučajno upalo u usta. Znači, ne mogu vas ostaviti ni na trenutak. Šećerni kolači. Baš je lepo. I također veoma ukusno. Suzy, pogledaj kako Emma ima veliku porciju. Jao da. Blago meni. Ima 100 kolačića. Zavidim ti. Ali što da se radi? Hej, jeste li vidjeli ovo? Vreme je krenulo. Izgleda da ćemo morati da požurimo.
Samo ne ovo. Imam previše kolača. Ispalo je da smo Zaki i ja imali sreće. Znam kako da isečem figuru. Uzet ću šnalu. Oštra je i sigurno će mi pomoći. Sad ćete da vidite. Pa, nije loše. Samo treba da se ubrzam. Suzy je se baš dobro snašla. Moram da požurim. Imam malo vremena. Kako smešno. Pogledajte ovo liči na naočare. Zak, ne želim da te uznemiravam, ali ostalo je malo vremena. Ja, u pravu si, Suzy. Hvala što si me podsjetila. Probat ću da pojedem sve suvišno. Dobro ti ide. To! Uspeo sam. Ja, znači samo ja zaostajem. Moram da se ubrzam. Jedan trougao je skoro gotov. Svaka mi čast. Uspela sam. A ja sam već drugu zvezdu isekao. Ako ne smislim ništa, izgubit ću. Srećom imam ideju. Senzor pokrete uključen. Skeniram prostor. O ne, Suzy. Sedi i ne mrdaj. Inače smo gotovi. Senzor pokreta je uključen. Skeniram prostor. Niko ne sme da mrde dok ne isečem sve oblike. Kakva čudna pravila. Nikad pre ih nisam čuo. To su nova pravila i morate da ih poštujete. Podsećam vas, senzor pokreta je uključen. Niko ne sme da se pomera dok skupljam trouglove. Ali vreme će uskoro isteći, a kod nas još ništa nije gotovo. Čekajte, ostalo je još malo do kraja igre. O ne, Suzy. Izgleda da smo izgubili. To nije fair. Šta ste uradili? Sve moje figure su polomljene. Samo ne ovo. Tako sam ih dugo sekla. E, sad je sve pošteno. Posluži se, Emma. Okej, sviđa mi se takva finala. Nisam mislila da toliko kokica može stati u jednu kantu. Još su i šarene. Kakva sreća. A šta je kod tebe, Zak? Pola porcije. Ni malo, ni puno. Zadovoljan sam. Eto, opet sam dobila najmanje. Samo jedna kokica. Tako je mala da je čak ni ne vidim dobro. Opa, neko je se zaglavio. Bojim se mraka, u pomoć. Skinite to sa mene. To nije tako lako kao što sam mislio. Drži se čvrsto, Suzy. Hajde, Zak, verujem u tebe. Op, moja kokica. Uhvatit ću je. Bingo, uspela sam. Kako je ukusna. Drago mi je zbog tebe, Suzy. Šteta što više ništa nije ostalo. Kanta mi više neće trebati. Dobro je što ja imam dovoljno kokica. Pogledajte šta sam poneo sa sobom. Uz pomoć ove slamčice bit će mi zgodno jesti kokice. Jao, ti si kao usisivač. Skoro sam završio. Na dnu su ostali samo neotvorena zrna. Fuj, uopšte nisu ukusni. Hej, pazi, možeš da se zagrcneš? Već sam se zagrcnuo. Zad ne vidiš? To uopšte nije smešno. Znam šta da radim sa njima. Sigurno će mi trebati još. Šta si izmislio, Zak? Nemoj. Jao, kako boli. Sama si tražila, Emma. Sad ti, Suzy. Eto, vidite, snašao sam se. Gotovo, završio sam. Ostala si samo ti, Emma. Konačno. Prvo želim da ih probam. Uzet ću kokicu u crvenoj karameli. Tako je sladak. Oduševljena sam. Hajde da nastavimo. Šteta što ja nisam dobila crvene kokice. Ali nema veze. Izmislila sam nešto. Zak, imam ideju. Jesi li sa mnom? Vidi, to je kugla za kuglanje. Odlično, bacit ćemo štrajk. Razumeo si me. Ja odlično igram. Sad ću da ti pokažem. Uspela sam. Pogodila sam tačno u metu. Jao, šta ste uradili? To, svaka nam čast. Kiša od kokica. Nikad to nisam video. Ali to su moje kokice. Nisam htela da se prospu. Vi ste za sve krivi. Znam. Ne dirajte moje kokice. Niko ih ne sme jesti osim mene. Pringles? Nije loše. Moram da vidim šta je unutra. Samo jedan čips? To nije fair.
Možda ima još nešto? Nadam se da sadržaj mog pakovanja me neće razočarati. Da vidimo koliko sam ja čipsa dobila. Wow, 10! Odlično! Siguran sam da je u mom pakovanju 100 komada. Ima ih tako puno da čak ne može ni da uđe sve. Ne mogu da verujem. Naši porciji su kao kap u moru. Veoma sam zadovoljan. Neka gubitnice počnu. Zašto nas vređaš, Zak? Nisam ja kriva što imam samo jedan čips, ali znam kako da ga učinim lepšim. Dodat ću sos. Sos može spasiti svako jelo. Eto, sad izgleda malo veće. Super. Vrlo ukusno. Ipak sam ja genije. Čokoladni čips se odlično slaže sa čokoladnim sosom. Dobro si se snašla. Želim da nastavim, ali nažalost nema više. Šteta. Takav je život. Sad ti, Suzy. Želim i ja dodati čokoladni sos. Daj mi ga, Emma. Moj sos? U redu. Ako insistiraš, izvoli. Hvala puno. Sad ću da napravim kulu od čipsa. Pogledajte, to uopšte nije teško. Sos radi kao lepak. Samo mislim da je tok malo. Želim da kula bude još višlja. Ali to je moj čip. Skloni ruke, Suzy. Uvek sam znala da si veoma poklepan, Zak. U redu. Dosta mi je toga. Kako lepo hrska ustima. Odličan ukus. Preporučujem svima da probaju ovaj divan desert. To je čak bolje nego torta. Ne mogu da se zaustavim. U redu, verujemo ti. Šteta što se sve lepo završava tako brzo. Dobro je. Suzy, daj mi čokoladni sos. Nema šanse. U stvari, ako želiš, daću ti. Čak ću ti samo otvoriti sos. Eto ti, Zak. Nadam se da više nećeš biti pohlepan. Šta to radiš? Ne vidim ništa. Sos mi je upao u oči. Bravo, drugarice. Tako mu i treba. Slažem se, Emma. Zaslužio je. Ko me je uopšte terao da igram sa vama? Jel mi se čini ili to neko jede moj čips? Šta ste uradili? Zašto su svud po stolu? Pomislili smo da ti neće smetati ako probamo malo. Ili si možda protiv? Mislim da je Suzy lepo objasnila da moraš da se deliš sa prijateljima. U redu, u redu. Jedite, samo me ostavite na miru. Monika, Betsy i Ted se odlično zabavljaju danas. Posebno je srećan Ted. Nije čudno jer je dobio gomilu hamburgera. Monika je tako brzo pojela svoj hamburger. Najbrže. U stvari, Betsy isto ima nešto da nam pokaže. Smislila je način da brzo pojede svoju hranu. Da, ne izgleda baš dobro. A Ted želi da ova runda bude još zanimljivije. Napravit će kulu od hamburgera. O tome sanjaju svi dečaci. Lako je napraviti kulu, ali još treba smisliti kako da ne padne. Ups. Nije uspjelo. Ali su burgeri i dalje ukusni. Ozbiljno? Mentos i kola? Svi znamo šta će se desiti kad spojemo to. U strahu Ted otvara limenku. Može da izdahne sad. Ted, možeš da piješ kolu i da se ne plašiš. Sada je red za Betty. Ovdje je situacija mnogo opasnija. Velika flaša. Eto vam osvježavajućeg tuša. Kakva šteta, u flaši skoro ništa nije ostalo. A Betty je mokra od glave do peta. Sada je vreme za Moniku i njenu ogromnu flašu. Da, očekujemo mega eksploziju.
Deco, bolje se odmaknite od ekrana. Mislim, otkud znamo šta će ispasti? Jao, to je prava fontana. Svi su mokri. Upozoravamo, nemojte ponavljati to kod kuće. Roditelji vam sigurno neću reći hvala. Znači, sladoled je tu. Košika isto. Samo što se sa svim ne uklapaju. Svako od njih je dobio interesantnu kombinaciju. Baš je zabavno. Monika, bar si pokušala. U redu, ostavlja kašiku. Jede rukama. Fuj, pa gde su ti maniri? Ne brinuje maniri, samo sladoled. Par sekundi i nema ga više. Zato kod tebe je sve u redu. Kašika i sladoled odlično odgovaraju jedno drugom. I on se umazao. Sada je red za Betje. Da, dobila je ogromnu teglu sladoleda, ali ovakvom kašikom neće ga pojesti ni do sutra. Društvo se malo smorilo. Koliko je vremena prošlo? Dan? Nedelja? Godina? O ne, zaledila se. Joj, šta je ovo tako malo? Da, nije ni te dobio nešto puno. A Betty uopšte nema ništa. Ovo nije fair, zar ne? Nije ni Monika baš zadovoljna. Ali dobro, bolje je dobiti jednu bombonu nego ništa. Ted, zar si toliko pohlepan? Ali sada će vas da iznenadi. To je pravi trik. U redu, je li to sve? E, pa nije. Betje, a šta će ti kišobran? U redu, sačekat ćemo. Nisu najavljivali kišu danas. Obično kišu ne, ali kiša od Skittlesa već počinje. Joj, pa zašto takva kiša ne pada svaki dan? Kiša od bombona, sneg od sladoleda, to bi bilo divno. Yeah. Ted, Monika, a zašto ste vi tako tužni? Pa da, malo bombona je otišlo tamo gde ne treba. Zar je to veliki problem? Mislim da je vreme da se konačno najedemo. Kit Kat, da li ga i vi volite? Aha, samo još da ga bude puno. Tako je još ukusnije. Monika je imala sreće ovaj put. Oduševljena je. Ups. U redu, sad se smiri malo, Monika. Tiše. Ted je odlučio da ne gubi vreme i već je počeo da jede svoju čokoladu. Ovo hrckanje zvuči kao najlepša muzika. Ok, Betty, sad ti. Ona je odlučila da maksimalno uživa u ovoj rundi. Ovo izgleda malo strašno. U redu, a sada najzanimljivije. Wow! Monika i njena 100 čokolada. Pogledajte, ona tačno zna šta treba da radi. Zanimljiv recept, zapišite ga. U stvari, mislimo da to ipak može samo Monika. Baš je neobična supa ispala. Jaja, to vam nisu ukusne čokoladice iz prošle runde. Ko od vas voli jaja? What? Da, to je očigledno. Betty, ti si najhrabrija. Počni. Užas, živo jaje pravo u usta. To je neverovatno gadno. Ali Ted ne želi to da ponavlja.
ima neku genijalnu ideju. Vidjet ćemo šta je smislio. Hej, druže, pazi malo. Ups. I šta će to da bude? Koktel od jaja? Misliš da je ukusno? Izgleda sjajno, ali ukus je odvratan. Mislim, što ste još očekivali? Oh, no! What? Što se to dešava? Društvo, gdje smo došli? A, izgleda da je to posebno mjesto za one koji su već prošli izazov sa jajima. A ti, Monika? Znaš, ne možeš to da odbiješ. Ovo je bio baš moćan pad u bazen. Ovi jaje su svuda. Pitamo se da li će nekad moći da se očisti od njih. Nije lepo smijati se nad drugaricom. Pa sada sigurno svi morate da idete u kupacilo. Jao, ljuta paprika. Ova izazov ne postaje lakši. I naravno, neko od njih će imati previše paprike. I to će da bude Ted. Žao mi je, ali pošto se challenge zove 100 slojeva hrane, moraš pojesti sve. Već je probala samo malo, a već je goru usta. Ble. Monika u strahu uzima 3 paprike i jede sve odjednom. Bravo za nju! Sada hitno treba popiti vodu. Ted već zna šta ga čeka, ali ne može ništa da uradi sa tim. Nema povratka. Samo puno vode ga može spasiti. Dobro je da barem vode ovdje ima dosta. Jadan Ted. Sad mu definitivno treba odmor. Molim? Samo jedna žvaka? Kod Teda je situacija bolja. Ali Monika je definitivno imala najviše sreće. Ble. Beci neće čekati, stavlja žvaku u usta i zabavlja se. What? Ispostavilo se da nije tako dobro u žvakanju. Zato Ted će sada pokazati kako se treba žvakati žvaka. Da li ste znali da je majstor u duvanju baluna? Samo postoji jedan problem. Ponekad pucaju. Ted, trebaš još malo vežbati. Zato Monika neće ništa da izmišlja. Kod nje je sve jednostavno. Što više ima žvake u ustima, bolje. Sada će pokazati Tedu kako treba duvati balon. Mislimo da će to biti najveći balon u istoriji. Joj, odlazi nam Monika. Drži je. Srećan put, draga naša. I čvrsto se drži zubima. Mali marmeladan meda. Još je samo jedan. A u vojčini ima ih puno. Nije loše. Ali kad ih ima još više, to je najbolje. Beci želi da pokaže kako ih treba jesti. Ako ih ima malo, svaki trenutak mora biti nezaboravan. Zato Ted voli da se igra. Već mu nedostaju njegove igračke. Challenge već tako dugo traje, naravno da mu nedostaju. Devojke, nemojte biti tako dosadne.
Pa što ste takve, a? Monika je stvarno srećna. Da, to je divno kad dobiješ toliko mrmelade. Možeš da jedeš koliko hoćeš. Ali njena pohlepa učinila je lošu stvar za nju. Društvo, mislim da ste svi uhvaćeni. Pa, ko ima ideju kako ćete rešiti ovaj problem? Posrećilo mi se, dobila sam Kit Kat. Meni se posrećilo mnogo više. Ja sam dobila nekoliko čokoladica. Nemate sreće ni jedna. Ja sam dobila najviše slatkiša. Ceo toranj. Wow. Blago tebi. Do. Nema veze. Neka imam samo jednu čokoladicu. Sigurna sam da je prelepa. Ostaje samo da je otvorim. Ej, pazi. Gledaj gdje bacaš te papiriće. Molim te, izvini, jedva čekam da je pojedem. Ti ni da jedeš normalno ne možeš. Zašto sve mrvelate na mene? Ma hajde, ne gunđajte. Svejedno, pazi. Zapravo čokolada se teško pere. Dosta, hajde da zaboravimo na to. Hajde. Zato što je sada more da jedem Kit Kat. Za početak ću ih otvoriti. Wow. Sad ću da jedem kao kulturni ljudi. Čak imam viljušku i nož. Samo što nož uopšte ne seče. Ne treba mi onda. Nisu mi potrebni pribori. I bez njih mogu pojesti svoje čokoladice. A vidjet ćete, već posle par minuta na mom tanjiru neće biti ništa. Obožavam čokoladu. Baš je slatka i hrskava unutra. Jednostavno ne mogu da se zaustavim. Izgledaš strašno kad jedeš tu čokoladu. Ja, strašno? Ali sam imala više čokoladica. Pa, kad si završila, onda je došao more. I izgleda da imam plan. Donela sam merdevine koje će mi pomoći da dohvatim do vrha. Jesti čokolade odavde od ozgoje mnogo udobnije. Gledajte, ja mogu da jedem Kit Kat jedan po jedan i samo da bacam papiriće dole. I još jedna. Bacaš sve pravo na nas. Oduševljena sam. Meni je to dosadilo. Eto ti, Judy. Kako ukusno. Ne razumem. Gde je moj toranj? Zašto se sve srušilo? Jeste to vi uradili? Lopovi. Sramota nas je, ali također nam je veoma ukusno. Juhu, to su čipsevi. Da li mi se čini ili su sva pakovanja ista? Stvarno? Pakovanja su ista. U čemu je fora? Pustite mene da počnem. Otvorit ću prvo pakovanje. Onda ćemo možda saznati kako da igramo po pravilima. Čudno. Ali zašto ništa ne ispada? Gde su moji čipsevi? Samo jedan? Sad je sve jasno. Da, sad je jasno ko je imao najmanje sreće. Ništa slično. Neka imam samo jedan komadić, ali on je sigurno najukusniji od svih. Jao, da, bila sam u pravu. To je prelepo. Ja si završila. Znači, došao je moret. Verujte mi, mene očekuje više čipsova. Šta? Gde su moji čipsovi? Zašto je pakovanje sa rupom? A, razumela sam. Evo ih, moje lepotani, na stolu su. Jeste me poželeli? Sad ću vas pojesti. Ne, učinilo mi se. Bolje mi je. Svo lice ti je sada u mrvama. To nije problem. Sav čips mi je odleteo. E, to je problem. I šta sada radim? Jadna Monika, ne plači. Izgleda da vidim čips. Neću vam dati. Ovo je moj Pringles. Samo ću ga pojesti. Pogledajte koliko čipseva. Ogo! Blago meni. Neverovatno. Sad je ostalo sve ovo da pojedem. Wow, kakva brzina. A šta ste vi mislili? Da ih niko ne bi ukrao, treba što pre sve da pojedem. Hoću i ja da jedem. Tačno. Smislila sam kako mogu da se osvetim Cici. Mislim da će ona biti srećna i zmučkana u koli. Samo to joj fali još. Hej, Judy, hoćeš da piješ? Još pitaš? Naravno da hoću. Prank je uspeo. Super, to je veoma smešno. E pa ne, to uopšte nije smešno.
Da, mnogo bezobrazno. Mislila sam da smo drugarice. O ne, samo ne ljuta paprika. Kod tebe bar jedna, a kod mene cela gomila. Kod tebe gomila, šta je onda kod mene? Nekom se nije posrećilo. Neko će da jede ogromnu gomilu crvenih paprika. Dobro, izgleda da ću ja morati da jedem prva, jer imam najmanje. To nije fair, ali uradit ću to. To nije tako loše kao što sam mislila. Za sada trpim. What? Pojela sam i ništa. O ne, izgleda da počinje. Oh no! U pomoć! Šta da radimo? Vode! Hvala, Monika. Bolje mi je. Bilo je baš vruće. Judy, sada ti jedeš svoje papričice. Ja, već. Nadala sam se da ću imati više vremena da se pripremim. Nije baš prijatno, ali ja sam jaka. Uradit ću to brzo. Gledajte. Zašto jedeš tako brzo? Ti nisi normalna. O, ona će umreti. Pogledaj, sve je pojela. Devojke, izgleda da mi je loše. Spasite me! Ovdje je potrebna prava pomoć. Mislim da vatrogasni aparat nam može pomoći. Nastavi, to pomaže. Wow, koliko pene. Baš pena me je spasila. Hvala ti, Monika. Spasili smo Judy? Da, ja sam spašena zahvaljujući Moniki, koja će sada morati da pojede svoje paprike. Eto kako mi se zahvaljujete, jel da? Dobro, idemo. Moram. Nisam mislila da će Monika tako brzo da poludi. Moram. Ogo, Monika, baš si hrabra. Pojela si toliko da sa tolikom energijom možeš doleteti do svemira. Bojim se da će tako i biti. I ja osjećam da će sada početi. Ogo. Pogledaj, zaista je odletela u svemir. Daj meni da vidim. Uskoro će stići na mjesec. U pomoć! Ovo je limun. Mrzim sve kiselo. I ja također. I meni se opet najmanje posrećilo. Da, visok ti je to ranj. Moj limun više ne izgleda tako strašno. Treba da se potrudim da ga pojedem što brže. Joj, prsnula si mi oči. Kako peče? U oči, kažeš? Znači da me niko ne vidi. Doviđenja, limune. To je veoma bolno. Jo. Fuh, hvala Judy za pomoć. Usput, kad je Suzy već završila, onda je sad tvoj red da jedeš limune. Da, znam, sad ja. I meni je potrebna pomoć. Nemoj da nas tučeš. Pa šta odmah paničite? Nož mi je potreban da isečem limun na komadiće. Tako će biti lakše da ga jedem i mnogo brže. Pa dobro onda, stvarno smo se uplašili. U stvarnosti problem samo ja imam ovdje. Sa ovim mrskim limunom. Kako je kiseo. Nemoguće. Užas, ne mogu više. Razumemo te. Da, moje oko te sigurno razume. Evo, drži maramicu. Biće ti potrebna. Baš vam hvala za pomoć, drugarice. Pomoć mi zaista neće smetati. Usput, Monika, zašto ti sediš? Ti imaš još gomilu limuna? Nadala sam se da ćete zaboraviti na mene. Meni će biti potrebna pomoć cedilice. Šta će ti? Nadam se da će sok od limuna biti manje kiseo nego sami limuni.
U teoriji treba da dobijem limunadu. Zanimljivo. Sad ću probati. Ovo je stvarno prelepo. Ko još hoće limunadu? Kupujte, nije skupo. Mi hoćemo limunadu? Daj to vamo čaše. A verujte mi, veoma će vam se svidjeti ovakva limunada. Uj, odvratno. Šta si nam prodao, prevarant? Eto ti. Šta ste uradili? Jeste načisto poludele. Sad sam sva mokra i kisela. Nisi trebala da nas lažeš. Zaslužila si to. Eto, kod mene je skoro prazno pakovanje. A kod mene je celo, obožavam pomfrit. Ja također, pogotovo kada ga ima mnogo. Kao što je kod mene. Wow, cool. Da. To je sigurno bolje nego jedan jadni krompirić. Nadam se da je barem ukusan. Jeste, veoma je ukusan. Ali tog je malo. Želim još. Dobro je što Monika ima više. Nemoj ni da misliš o tome. To je moj krompir i nikome ga neću dati. Nevjerovatno, koja cicija. Ali i meni se jede još. Suzy, časti nas pomfritom. Biće nam drago. Kako da ne? Nema šanse. Bili ste u pravu. Pomfrit je nevjerovatan. A ti si prava, cicija. Smislila sam kako da joj se osvetimo. Ona će da misli da je to običan kečap. Evo, Suzy, izvoli ovoj kečap. Savršeno će dopuniti tvoj krompir. O, hvala. Jedva čekam da probam. Jau, nije mi dobro. Gledaj, naš prank radi. Oho, spalila je sav krompir. Baš tako. Sad nemam šta da jedem. Kako vas nije sramota? Ma daj, to je bilo zabavno. Pop i ti su cool. Yeah. Slažem se. Njih ne može biti mnogo. I još kako može. Pogledajte moju gomilu. Wow. Stvarno si dobila puno igračaka. Blago tebi. Zabavno je se igrati čak i sa jednim popitom. Čudno. Zašto se moj popit ne stiska? Šta je sa njim? Čekajte. Pa on nije stvaran. To je Stevie popit. Kako cool. Mogu i da se igram i da jedem. Ali ja ću naravno izabrati drugo. Baš je ukusan. Još ti je mnogo lep. Da, prelep je. Ali također i veoma sladak. To je cool. Zanimljivo, kakav je popit kod mene? Nadam se da će isto biti ukusan. Cool, čokoladan je. Obožavam popiti čokoladu. Ovo je savršeno kombo. Cool, oduševljena sam. Izgleda da su popiti stvarno ukusni. Nisam ni mislila da ona može da jede tako brzo. Da. A šta ti je to na licu, Suzy? Na licu? A šta je na njemu? Na njemu su nekakve bubuljice. Bubuljice? Zašto me plašite? To je samo boja od popitova. Nju lagano mogu da pojedem. Baš je ukusna. Pa, kada ste završili, znači da je došao moj red. Nadam se da će i kod mene biti čokolada. Želim čokoladu. Ne mogu da zagrizam, šta je to? Joj. Samo ne to. Sve je palo na Moniku.
Mada, ovdje je ostalo nekoliko. Kako ovo opušta? Potpuno te podržavam. Da, devojke, i nikakva čokolada nije potrebna. Pizza! Sviđa mi se takav početak. Dobila si male mrvice, a ja imam celu gomilu. Ne preteruj, Zak. Bolje pogledaj ovo. Aj, oj, u meni se probudio životinski apetit. Zak, daj mi nož. Moje! U redu, ovako ću je pojesti. Roll pizza? Jeste li ikad vidjeli tako nešto? Kako je ukusno! To je to, uspela sam. Sad sam ja. U mom slučaju ne može se bez noža. Samo što je tup. Dobro je što sam poneo sa sobom testeru. Plašiš me. Opušteno, samo isekao picu. Ovo je savršeno. Ne postoji ništa bolje od pice. Proverit ću to. Nož mi sigurno neće trebati, ješ će ovako. Stvarno je mnogo ukusno. Bili ste u pravu. Sita sam sad. Sa takvim stomakom nećeš proći ni kroz jedna vrata. Jedan kolač? To je vrlo malo. To je svakako bolje nego ovo. Upravo si, poješću šta imam. Očekivala sam da je ukusno. Obožavam Oreo. Onda će ti se sigurno svidjeti moj ogroman šareni kolač. Nedostaje mi mleko. Vrlo je slatko, sad sam žedna. Ovo je savršena kombinacija. Vreme je da saznam šta se krije u ovoj maloj kutiji. Ništa ne zvecka. Da vidimo. Wow! Kako ogroman kolač! Kako je stao tu? Prvi put vidim tako nešto. Moram da probam odmah sve. Sviđa mi se. Super! Ne razumem, zašto ste vi dobili žvake, a ja ne. Zapravo nemam ih puno. Izvinite, ovaj put ja sam imala sreće. Pa šta da se radim? Žvakaću svoju jednu žvakicu. Ja neću moći tako brzo. Kako je dobro. Želim još. Vreme je za balune. Kako je ekstra ispalo. Leti! Wow! O, šta ja da radim? Možda je žvaka negdje sakrivena? Evo je! Konačno sam imao sreće. Blago meni. Moram da je probam. Wow, koja brzina! Spremite se da vidite ogroman balun. Zak, možda je bolje da staneš? U stvari, spremna sam da ti pomognem. Jao, sad sam saple pliv. Svako je dobio po jedan hot dog. Čudno. Jel to sen? Sad znaćemo. Spremna sam da ga probam prva. Poželite mi sreću. Ukusno, samo što je malo suvo. Ali i sa vodom taman. Sada vi. Ok, samo da dodam senfa. Ako kažeš da nije mnogo ljut, onda ću staviti malo više. Nadam se da nisam preterala. O ne, izgleda da ipak jesam.
sada je mnogo bolje. Ti si na redu, Zak. Priznajem, uplašili ste me, ali nemam izbora. Morat ću da stavim najviše senfa. Samo da ne izgorim. U pomoć! Drži se, imam vatrogasni aparat. Hvala, Emma, spasila si mi život. I drugi put. Izgleda kao žele oči. Tako je to, svoni. Samo pogledajte koliko ih imam. Šta mislite, kako mi stoje crvene oči? Savršeno. A šta da sam gusar? Verovatno to bi izgledalo ovako. Ja sam gusar Emma crveno oko. Joj, baš sam ogladnila. To je to, misija je završena. Zavoj mi više nije potreban. Vreme je i ja da ručam. Baš si spretan, Zak. Naravno. Tačnost, to je moje drugo ime. I za kraj, poseban trik. Uspelo je. Uhvatio sam dva oka odjednom. Nisam sigurna da mogu to ponoviti, ali imam drugi plan. Vrlo rado ću ti pomoći da ga ispuniš. Otvaraj usta šire i hvataj. Zak, mašiš, gdje je tvoja tačnost? Ne želim da te uznemiravam, ali nešto nije u redu. Kakve divne palačinke. Tako su rumene. Šteta što ne mogu da ih probam. Ne brinjema, možeš da gledaš kako jedemo mi. Počinjemo. Šlag baš dobro ide uz palačinke. Ne sumnjam, ali ja imam bolji dodatak. Čokoladu. Okay. Dobra ideja. Sad ću ti ih politi. Nisam pogrešila, to je sjajno. Možda ti će se svidjeti još i neki drugi sos. Naprimjer, tabasko. Gdje je moja posljednja palačinka? Hoću da je pojedem. Jau, kako je ljuto. Gorim. Šta je ovo? Izgleda da je moja sreća. Znala sam da će mi doći. Zak, dodaj mi šlag. Izvoli, posluži se. Zak, treba mi još. Mislim da koristiš moju ljubaznost. Moram da te naučim kako treba da se ponašaš. Pitam se kako ti će se svidjeti pena za brijanje. Hvala, Zak. Pravi si prijatelj. Uj, kakva gadost. Šteta što ti se nije dopalo. Tik-tak. Nije loše. Slažem se. A mnogo tik-taka. To je još bolje. Hajde da probamo. Samo što sam ja dobila samo jednu bombonu. Ali svakako je ukusno. Dobro je što sam ja dobio baš dosta. Wow, ima nekoliko ukusa. Hoću da probam sve odjednom. Dobra ideja. Neću da zaostajem. Pomeri se, treba mi mnogo mjesta. Wow, koliko boja ima. Izgleda veoma lepo. Sipaj još, Jess. Hajde.
Vreme je da probamo. Pogledajte kako mogu. Poslednja bombona i to je to. Wow, ti si kao usisivač. Super. Sada imam super svež dah. Mislim da nam treba hrana. O ne, samo ne leva paprika, molim vas. Imam osjećaj da će biti vruće. Meni sigurno. Ok, ja ću da počnem. Jedna leva paprika i puno paste. Nadam se da će ispasti dobro. Vruće! Pa i nije toliko strašno. Sad mogu da pojedem ostalu pastu. Dobro, ako je Mary uspela, mogu ja. Toliko si smotan, Andy. Nisam to ja, paprika je za sve kriva. Joj, šta će biti sa mnom? Ajde, bitno je početi. Gorim! Dobro je da uvek nosim sa sobom vatrogasni aparat. Eto, požar je ugašen. Hvala, Andy. To me podseća na pena party. Opet nemamo hrane. Sad ću sve da sredim. Wow! What? Mary, pa zašto si mi dočarala samo jednu krofnu? Zato što 100 krofni sam sad čuvala za sebe. Pa to nije fair. Ovde sa svim nema šta da se jede. Samo par griza. Zato si brzo završio. Sad, Jess. Što tu radiš? Razmišljam s koje krofne da počnem. Ujela sam prst. Nisi trebala da žuriš. Ok, sad je moj red. A šta ako malo žonglirati? Uvek sam htjela da probam. Pazi, Mary, ne ide ti dobro. Eto, gledaj šta si uradila. Ups, izvinite. Molim, šta će nam balun? Wow, lizaljka je unutra. Ekstra! Kako je ukusno. Uf, uf, moji zubi. Hoću ja lizaljku. Daj mi štapić. Ima ih puno, juhu. Opa, mislim da će ovako mi biti mnogo lakše da ih sve probam. Ima puno različitih ukusa. Sad ja. Wow, ti si dobio najviše. Cela činija, pa to je mašta. Mogu da se kupam u njima. Sjajna ideja. Ajde da poželimo nešto slatko. Uspeli smo. Čokolada. I moš treće. Ne mogu da se zaustavim, toliko je ukusno. Jupi, imam puno čokolade. I već znam šta ću da napravim od nje. Stavit ćemo u mikrotalasnu na par sekundi. Mislim da je dovoljno. Cela čaša tople čokolade. Nedostaje mi samo slamčica. Prelepo je. I još je lepše to u čokoladu. To je super. To je to, sita sam. Gledajte. Imam sreće danas.
Ау, koliko čokolade! Blago meni! Sad ću da napravim ogromnu kulu od njih! Izgleda dobro! Složim se! Mislim da je vreme da se pojede! Nemaš ništa protiv moje pomoći? Mary, sve si polomila! U stvari, šta ima veze? Bitno je da je ukusno. Šta mislite, šta će biti ako pritisnem dugme? Kola, super! Ne mogu da otvorim. Joj, još to, polomila sam. A šta ako uzmem bušilicu? Pa zašto se kola ne lije? Izdaja! Sad sam sva mokra! Sad je moj red pritiskati dugme. Koliko flaša! Osjećam da će mi ponovo trebati slamčice. Bravo! To si dobro izmislila. Da, sad ti mogu da pijem ih sve u isto vreme. To je to. Ostao sam samo ja. Wow, ceo zid od kole. Prvi put ovo vidim. Sad ću to sve da popijem. Još samo ovo i počinjem. Andy, imam iznenađenje za tebe. Mentos! Sad će biti prava eksplozija. Šta si uradila? Ups, izvini, nisam mislila da će biti toliko jako. Pizza, cool! Napokon ćemo se najesti. Ali prvo treba da dodamo sir. To je druga priča. Ajde da probamo. Predivno je. Treba i meni sir. Sigurna sam da će s njim pizza ispasti sjajna. Već osjećam kako je ukusna. Upravo si, preukusna je. Koliko je pače sira? To mi treba. Ubrzavam se. Još malo i otpašće mi ruka. Spava mi se. Mary, ovo je dobra prilika da se još malo najedemo. Ne možemo propustiti takvu priliku. Koliko sira! Ovo je super. Molim? Gde mi je pizza? Opa, hot dog! Jao, dobila sam samo jedan. Zato ih je Mary dobila previše. Pa dobro, ovaj put nisam imala sreće. Probat ću šta sam dobila. Ovo je dobro. Moram proveriti. Andy, pa ti si smotan. Nisam ja kriv što su ovi višlje toliko klizave. Ne bih htjela ovo da ponovim. Ne znam kako da ih ugrizem. Imam ideju. Treba mi veća kifla. Ovako, mnogo je bolje sad. I ništa ne ispada. Eto, posljednje pače. Bravo, svaka čast, imaš dobar apetit. Da vidimo kako ćeš imati sreće u našem čokoladnom challenge-u. Početak nije nešto. Ne želim jesti luk. Iako sam sigurna da mogu to.
U redu, probat ću. Kakva gadost. No. Nešto ti nedostaje. Dodat ćemo slatki preliv. Thank you. Hvala. Tako je mnogo bolje. Ali ukus je i dalje odvratan. Dobro je što sam ja dobila slatku lizalicu. Ovo nije fair. Ne mislim tako. Sigurna sam da se lizalica odlično slaže sa čokoladom. Kako ukusno! Wow. Yeah. Želim i ja da dodam nešto u tvoju lizalicu. Naprimjer, wasabi. Da vidimo kako ti se sviđa ovakav desert. Treba mi još čokolade. Dodono, ravno, uzmi više. Jau, kako ljuto! Suzy, zašto si stavila wasabi u čokoladu? Mislila sam da će ti se svidjeti. Yeah. Wow. Ne mogu da verujem. Dobila sam sladoled. A ja ljutu papriku. Neću je jesti. Pa i sedi ovako. A ja ću da probam sladoled sa čokoladom. Baš je ukusno. Ne mogu da se zaustavim. Daj mi malo, molim te. Imaš svoju papriku. Prijetno. Ok, probat ću malo. Bojim se da je to previše ljuto za mene. Upravo sam. Hitno mi treba nešto hladno. Sad mi je mnogo bolje. Kako je ukusno. Ja sam ti rekla da je sladoled odličan. Konačno normalna hrana. Obožavam čips. Ne mogu reći isto kiselim krastavcima. Možda sa čokoladom ću biti bolje? Ne izgledaju lepo. Pitam se da li su ukusni. Fuj, odvratno. Povratit ću. Da, ovo nije prijatno gledati. Moramo da se odmorimo i pojedemo nešto ukusno. Naliću čokoladu pravo u pakovanje. Čokoladni čips, pa to je mašta. E, sada mogu da probam. Izgleda mnogo dobro. Na ukusu još bolje. Volela bih i ja da probam. Uzet ću malo, možda Monika neće primetiti. Ha? Skloni ruke, Suzy. To je moje. Ne, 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 ne. Opet sam dobila nešto lepo. Lubenica sa čokoladom. To je sjajna kombinacija. Pa i sa limunom ne treba biti loše. Kiselo mi je već od pogleda na limun. Nadam se da će čokolada dodati malo slatkoće. Poželi mi sreću. Jao, kako kiselo. Utrnulo mi je lice. Ne mogu ovo gledati. Drži se, Suzy. Ne mogu to više da podnosim. Hoću samo čokoladu, bez limuna. Eh, i dalje je kiselo. A meni će sad biti veoma slatko.
Neverovatna kombinacija, nisam pogrešila. Naravno, uvek imaš sreće. Ha? Nemoj da zavidiš. Kakve lepe lizalice. Ne znam koju da izaberem. Pa ovo nije fair. Zašto ti dobiješ slatkiša, a ja brokoli? Zato to neće štetiti tvojoj figuri. Vidje, ove lizalice se mogu nositi kao nakit. Ali ipak je bolje ih jesti. Au, al si zvezda. Dosta priče. Uzmi i jedi svoje biljke. Poješće, ne brini. Vrlo je ukusno, samo da znaš. Mislim da si previše nervozna. Bingo, opet slatkiši. Cela činija bombona. Nisam ni sanjala o tome. Pa, piletina isto nije loša, ali ne sa čokoladom. Uvek ti nešto smeta. Opusti se i uživaj kao ja. Wow. Evo ti, na primjer, odličan recept. Skittles i čokolada. Zapamći, možda jednog dana probaš. Vrlo je ukusno. Ne sumnjam. Dobro, vreme je probati piletinu. Pa onda reci mi kako je. Mislim da kao i uvek neće ispasti dobro. Poželi mi sreću, ponovo će mi trebati. Znaš, Monika, ovo je stvarno predivno. Stvarno? Naravno, zašto bih te lagala? Daj mi piletinu. Želim da je probam. Dodaću još bombona, tako će biti još bolje. Izgleda lepo, ali nije uopšte ukusno. Suzi, prevarila si me. Izvini. Uf, ovo boli? Dobila sam kaktus. Kako ću ga jesti? Konačno sam dobila nešto ukusno. Banana sa čokoladom, ovo mora biti sjajno. Proverit ćemo. Jedva čekam da probam. Gotovo. O, da, to je predivno, kao što sam i mislila. Izgleda sjajno. Veruj mi, jeste. Ups, ups, izvini. Možeš malo da paziš? Ljute si jer si gladna. Jedi svoj koktus, a ja ću da završim sa bananom. Ne znam ni kako da mu priđem. U stvari, imam ideju. What? Pokušat ću da odrežem igle. Izgleda da ću uspeti. Poslednja. Gotovo je. Vreme je dodati čokoladu. Čudan ukus. A šta je unutra? Wow, to je marmelada. Kakvo iznenađenje. Moram hitno ih dohvatiti. Ja definitivno imam sreće danas. Pa eto, zašto je uvek tako? Čak mi je i apetit nestao. A ja sam tamano gladnila. Hamburger? Ali neću da ga polivam sa čokoladom. Dobila sam marmeladu. Mislim da će biti savršeno.
Okej, već sam navikla na čudne ukuse. Ne gubim nadu da će ispasti dobro. To je stvarno dobro. Kakav užas. Kako to možeš jesti? Sviđa mi se. Pojela bih još jedan takav. Pa dobro, neću da se raspravljam, ali meni se više sviđa marmelada sa čokoladom. Ovo je predivno. Nemaš ništa protiv ako ja malo probam. Protiv sam. Vrati mi to. Jau, boli me. Žao mi je, ali samo si tražila da ti vratim. Ups. Izgleda da sam dobila najmanji tanjir. Ali pošto imamo papriku, zadovoljna sam. Tako je mali, a meni je sve jedno strašno. Jao. Kako ljuto. Fuh, dobro je što je voda bila blizu. Osjećam da nemam ništa bolje. Postoje samo jedan plus. Ova paprika se slaže sa mojom bluzom. I još sam smislila kako da neutrališem njen ukus. Treba će mi med. Puno meda. Super! Zašto ja nisam smislila to? Prvi utisak je odličan. Ali sada je postalo ljuto. Ne brini, ostala je voda. Hvala, Jess. Spasila si me. Ostala sam samo ja. Jao, kolika je. Ovo nisam očekivala. Odbijam to da jedem. Nemaš izbora. U redu, poješću. Nadam se da neću umreti. Ali nisam sigurna. O ne, nemamo više vode. Dobro je što imamo barem vatrogasni aparat. Nikad se nisam toliko radovala hladnoj penji. Hvala, cure. Ovaj put želim da budem prva. Kit-Kat, nije loše. Ali zašto je tako mali? Bez lupe se i ne vidi. U redu, poješću barem ovo. Ukusno i tužno istovremeno. Sigurna sam da me čeka veći KitKat. Wow, dobila sam čak i nekoliko. Veći, moraš da se podeliš? Ne, ne, već si pojela svoje. Kako je ukusno. Ali neću se najesti sa jednim. Vidim da si toliko uzbuđena da nećeš ni primetiti ako ti uzmem slatkiše. Ema, sve sam videla. Ali nemaš dokaza. Zadovoljna sam. Gde su mi nestale čokolade? Moraš biti pažljivija. Izvini, Beti, nisam mogla da je zaustavim. Ja, ništa mi nije ostalo. Loser. Ovo nije moguće. Pa evo ga, moj KitKat. Wow, koliki je. Znala sam da ću imati sreće. Treba će mi prava testera da bih isekla ovu čokoladu. To! Konačno mogu da probam. Obe polovine su baš ukusne. Šteta što su se tako brzo završili. Ne bi ti smetalo da smršaš, Jess. Mislim da sam opet prva.
Хот-дог, супер! Jako sam gladna! Nadam se da u njemu nema nikakvih iznenađenja. Ukusno, ali nedostaje nešto. Ketchup! Probat ću ponovo. Sad je mnogo bolje. Odlična ideja. Nadam se da ću i ja dobiti hot dog. Wow, kakav velik! Sviđa mi se. Izgleda super. Emma je u pravu, ukusno je, ali fali kečap. Jau, prcnula sam u lice. Što si tako smotana? Pokušat ću da ne ponovim tvoje greške, Jess. Wow, koliki je! Sanjam to! Wow. Šta će mi srce koliko joj zavidim? Kažete da je bolje sa kečapom? Onda stavit ću više. Sada treba da ga isečem. Kakav divan miris! Vreme je da se umešam u tvoj raj. Dodat ću malo tabasko. Dobra ideja, Jess. Vidjet ćemo šta će sada reći. Kakav neobičan ukus. U stvari, sve je u redu. Nije loše. Hoćeš li, Jess? Naravno, daj mi. Jao, kako ljuto. Nisi trebala da mi stavljaš tabasko. Konačno mogu da počnem. Izgleda čudno. Mislim da Voku može da zameni loptu za ping-pong igru. A može i da se jede. Zabavno i ukusno. Sad sam ja. Wow, dobila sam više. Tako su ukusni. Jess mi kvari apetit. Izvini, Emma, nisam htjela. Šta je sa mnom? Wow, otvorilo ti se odmah par očiju. Fuh, dobro je što je sve prošlo. Nadam se da sa mnom to neće se desiti. Kakvo veliko oko! I tako teško! Emma, prestani da nas plašiš. Izvinite, nisam mogla da odolim. O ne, zaglavila sam se. Pomoći ću ti, ne brini. Ja upadam. A ja sam se udarila. Opet sam prva. Brokoli. O ne, ne želim to da jedem. Zašto mi sve ovo? Mogu da zamislim kako je gadno. Da li ću i ja dobiti brokoli? O ne, kod mene je još gore. Mora da postoji izlaz. Smislila sam. Kako je lepo. Hej, Betty, ovo je za tebe. Kako slatko, hvala. Ali to je brokoli. Ne, ne, pokloni se ne vraća. To je nekulturno. Bojim se da zamislim šta čeka mene. Joj, nisam znala da brokoli može biti tako veliko. Poželite mi sreću. Sigurno će ti trebati. Pa, nije tako loše.
čak mi se i svidio. Jess, mislim da si počela da se pretvaraš u brokoli. Naša drugarica je sada biljka, baš smešno. Jede mi se nešto slatko. Čokoladne bombone, cool. Savršen oblik. Wow. Nije loše. Drago mi je zbog tebe. Hvala, Ema. Sad sam ja. Wow, liči na čokoladnu ogurlicu. Nemoj ni da misliš o tome, Jess. To je moje. Baš je ukusno. Ne mogu da se zaustavim. Sad si ti, Ema. Ništa? Ne mogu da verujem. Na stolu sigurno nema ništa. Pogledaj gore, Ema. Wow, koliko bombona. Došli su mi pravo sa neba. To je dar. Uvek sam želela da budem pod kišom od slatkiša. Kakva sreća!